plovni inženjer, stručnjak koji vodi računa o hiljadama i hiljadama hektara koji se posiju. Gospodine Tomiću, vidjet ćemo snimke setve pšenice, a vi, ako možete, molim vas da našim gledacima izneste podatke po vašim informacijama, koliko je tog posla završeno do sada, koliko je još ostalo, da li ima razloga za zabrinutost, jer kasnimo. To je definitivno tačno. Po našim saznanjima, do ovog trenutka je posejano negde oko 50 do 60% pšenice na poljima u Vojvodini i Srbiji. Ovi meteorološki uslovi, kiša je omela naše proizvođače da oko pripreme, to je oko ubiranja useva kukuruza, šećerne repe i soje, tako da je tu došlo do izvesnog kašnjenja. Neki od, da kažemo, farmera očekuju da se kukuruz zbog visoke vlage koja se pojavila sa nekim hibridima da se osuši na biljci, međutim ovo je dodatno malo njih omelo, tako da se očekuje da od ponedeljka počne intenzivna priprema, to je nastavak setve pšenice. Do kada mislite da nema nikakve bojazni, da ne treba menjati količinu semena i da je sve ovako normalno? Temperature su sada idealne, vlažnost zemljišta je idealna, tako da do kraja ovog meseca su optimalni rokovi za setve, za setvu pšenice, i to preporučujemo konkretno za ove naše austrijske sorte Sacu Donovu, tako je. Da. Sad, pre nego što nastavimo da pričamo o tim stvarima Sacu Donovu, to je interesantno, spomenuli smo količinu semena. Šta ćete vi da ponudite od sorti za ovu sezonu i baš možete izvedete tu računicu vezno za količinu semena da ljudima to objasnimo. Za Sacu Donovu selekciju pšenice. Veoma interesantna selekcija. Pa, mi smo već godinama kako radimo ovaj program kod nas semenske pšenice i uspeli smo na neki način posle 4-5 godina da prilagodimo spoj cene, kvaliteta i isplativosti za poljoprivrednog proizvođača. Ako se uzme u obzir da je 40% manja norma semena austrijske sorti nego što je konvencijalno seme, standardno što smo sejali do sada, norme su 170 do 200 kg po hektaru, i ako se uzme u obzir cene, onda će se lako izračunati da je po jednom hektaru 1000 dinara jeftinije svakog proizvođača da se uloži u setvu, znači deklarisanog semena. I zaštićeno, i dorađeno. To dakle treba, to je dobar savjet. Ne treba gledati koliko košta seme po kilogramu, nego po hektaru, kao za kukuruz. Isto, gleda se koliko košta setvena jedinica. To je delom zahvaljujući, znači to su sorte Balaton, on se već proslavio, i Komarom, i Midas je nova sorta. Midas je pobešivač, jel te? Odnosno nove dve sorte, šta je to pitanje? Prvo moramo da kažemo da je Balaton hlebna sorta koja je bez osja i koja je idealna sorta, baš dobro se adaptirala za ove uslove. Naročito kada su hladne zime, i mi preporučujemo, ova godina je bila blaga i ljudi su onako, da kažemo, svi su bili na neki način zadovoljni sa prinosom. Mi u narednom periodu preporučujemo komarom kao poboljšivač, Midas isto kao poboljšivač, i imamo Galus koji je poboljšivač. Pored toga imamo i Amoroso, to je ozim semenski ječan. Ozim istočni, jel te? To je ozim i šestoredi ječan koji ima 15% proteina i koji se odlično pokazao, i ja mislim da smo ga već na kraju prodaje, da ga nemamo ponude, možda još po nekog od naših distributera. Što se tiče inače prinosa koje je Balaton dao ove godine, to je, da ponovimo, i prinosna sorta, osim toga što ima dobar kvalitet. Kako su to vaše iskustva? Mi smo na našim imanjima Delta Agrara ove godine oko 3000 hektara imali smo prinos 8,41 tonu. U PKB-u na jednom imanju smo imali 9,6 tona po hektaru, to je parcela od 30 do 50 hektara. Znači, na imanjima koja dobro rade, koji imaju dobru predusev, dobro džubrenje, dobru agrotehniku, to su prinosi preko 9 tona. I sve to, dakle, sa 170 kg? Od 170 do 200 kg. Znači, je li on bolje bokori? Je li se on brže razvija? Šta je tu, o čemu se tu radi? Kompletna agrotehnika se zasniva na tome da prvo bude preporučeno džubrivo tako da iznese ta biljka, da može da donese 9 tona. Setva mora da bude prilagođena da svako zrno nikne, jer to je seme deklarisano koje ima preko 90% klijevosti, zaštićeno sa lamardorom, znači bajerovim lamardorom, i na neki način kada sve to nikne i kada se postigne dobar sklop, biljka onda fiziološki, znači, bokori se, i ona donosi sekundarna stabla koja daju prinos kao primarno stablo. I na neki način nama to sekundarno, taj bokor, donosi prinos i kvalitet zrna kao standardno primarno stablo. I to je kvalitet upravo ove sorte. To je tajna, dakle, u bokornju. Mi molimo samo da
prikažete broj telefona gospodina Tomića, gledoci mogu da vam se jave. Šta je sa distribucijom? Ima semena kod vaših, gde to možda se nabavi ovako, gospodine Tomiću? Ili ima tu nekih popusta? Vi znate da Delta Agra radi standardno, znači kao i Pionir, kao i sve druge stvari. Znači program semena radi preko distributera naše mreže i možemo preko istih distributera možemo da ugovaramo, znači odmah plaćanje, plaćanje do kraja godine i plaćanje na agrorok. Znači, tri vrste plaćanja, u zavisnosti od toga koliko čovjek ima novca. Mi se zahvaljujemo, gospodin Tomiću, veoma interesantna informacija, to imate i ovde u ovom katalogu. Ono što je nama privuklo pažnju, nažalost, eto, ne znam zašto se malo o tome nije više pričalo, sad ćemo to prikazati, ali možda, nadamo se, uskoro, a to je jari stočni grašak koji može da se seje fakultativno, dakle i kao ozimi grašak. Puno nas je gledalaca zvalo i pitalo gde da nađe seme stočnog graška. Dakle, pozovite gospodina Tomića, a on će vas uputiti. Nadamo se da imate dovoljno semena. Dakle, stočni grašak, kaže gospodin Tomić, da može da se seje i na jesen, a može i kao jari. Mi vam se zahvaljujemo na korisnim informacijama, javit ću vam se poljoprivrednici, a sad idemo na još zanimljivih bioloških tema. Marija? Tako je, Uroše. Ukoliko ostanete uz nas, poštovani gledaoci, onda ćete čuti na koji način možete da poboljšate kondiciju biljaka i samim tim postignete veće prinose. Pored mene je diplomirani inženjer Đorđe Kojičin, je li tako? Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Đorđe, mi ćemo da nastavimo naš razgovor, zapravo da započnemo naš razgovor, ali pre svega da čujemo gospodina Kresića iz Banatskog Novog Sela. Mi smo ga posjetili i želili smo da vidimo kakva je on iskustva imao sa biofor, pre svega u pšenici i kukuruzu. Da čujemo gospodina Kresića. Koristim biofor aktiv već dve godine. Prve godine je bilo očigledno dobro i druge godine je bilo isto perfektno.